Na vrhovima prstiju elegantno i graciozno balerine L Dance Studija uplesale su u 10. godinu postojanja i igre na scenama širom Srbije i van njenih granica. Na rođendanskom koncertu u Sportsko-kulturnom centru publici su se predstavile devojčice koje su nedavno prvi put obule baletanke, kao i mlade dame koje pamte prvu probu L Dance Studija. Nastupali smo širom Srbije, inostranstva, ali opet onako najviše čekamo ovaj naš završni koncert, onako našu publiku, našu scenu, da onako zablistamo na kraju sezone. Baletski studio L Dance postoji već 9 godina i onako mi smo u startu krenuli jako brzo da radimo i mogu vam reći da smo sustigli neka studija koje postoje godinama, brzo smo dostigli neki svoj onako nivo i mogu vam reći da smo jedni od najbrojnijih u Srbiji. Za gotovo deceniju rada L Dance je, pored nagrađivanih igrača i koreografija, stvorio i brojna prijateljstva i poseban odnos sa publikom. Ono na čemu mi radimo, znači pored stvaranja koreografija, slušanja muzike, učenja lepih pokreta, je samo odrastanje deteta, da to odrastanje bude kvalitetno, dobro. Ono na što sam ja jako ponosna je što na 9 godina tu imam jedne iste igrače, što su one međusobno jako povezale, što su se roditelji povezali i što mi onako funkcionišemo stvarno kao jedna velika porodica. Kao rođendanski poklon i nagrada za trud, balerine očekuje jedno lepo putovanje. Kao što mnogi znaju, ono što je karakteristično za naš studio je da mi stalno putujemo, učesnici smo mnogih festivala, mnogih takmičenja širom Srbije i inostranstva. U toku ova prethodna sezona nam je bila onako najteža, najzahtevnija. Putovali smo i u Prag i u Beč. Sada se spremamo nakon ovog našeg koncerta, onako kao kruna sezone će biti naše putovanje na takmičenje u Španiju. U pitanju je međunarodno takmičenje. Mi se i nadamo onako velikoj konkurenciji, otprilike da znamo gde smo i šta smo radili uopšte za svo ovo vreme. Vredno radimo, vredno se spremamo, koreografije su spremne, deca imaju jaku motivaciju, želju, pa ćemo videti. Zbog velikog broja igrača i još većeg interesovanja publike, godišnji koncert L Dance Studija održan tokom dve večeri u pozorišnoj sali Sportsko-kulturnog centra.